Ja sam gledao onaj vaš film Saga o tri nevina muškarca i vi tu igrate jednu onako, što bi rekli, pohotnu baku koja naravno želi taj seks, ali meni to ne izgleda samo da je to neka gluma. Deluje mi da bi vi voleli vrlo rado da se to desi i u privatnom životu. Vi ste bezobrazni ako vi ne znate da ste pozvali glumicu da... I ne razlikujete šta je gluma, a šta sam ja, onda završite sami svoju emisiju. A dajte, Eva, pa nemojte. Pa, završila sam.